sam pričala u tuču. Da, ali evo, svašta ste nešto ispričali od tih anegdota i dešavanja i svaki jedno od bitnih i važnijih pouka jeste, ne samo pouka, nego ono što možemo da izvučemo jeste da ste više puta imali sreće i da vas je Bog spasio. Bog me čuo. Jer mnogi sam vam pomogao u životu, a nikom nisam materijalno oštetio. Isto sam napisao tu, nikom nisam materijalno oštetio. Jesu se tuko, jednom sam polomio vilicu, to mi je žao, tražio sam ga. Pazi, posle 30 godina me našao u Metropolu za vreme rata i dečko mi prilazi, me poznaješ ako ne poznaje. Hajde, kaže, ja sam taj i taj, što sam slomio vilicu. Najbolji advokat u Beogradu me branio, Veljko Kuberina, i nastavnici iz škole me jedan vodio na sud i branio me i rukama i nogama. Imam 4 nastavnika, sad da pomenem, amin, za njih, laka im zemlja, koji su me u srednjoj školi. Voleli ja njih, ko roditelji, ko najbliži. 2 nastavnika fizkulture, trebali me da idem na DIF, bio sam dobar sportista, i rvanje i boks. Rvao sam s njima, kao drug. Uvate i rve se sam, rvu se. Onda njega, Jusufa, Manču iz Predvojničke i dvojica Aca i Flora. Pozdravljam njihovu porodicu i amin za njih sve, laka im zemlja, evo. Uvek, nisam ih zaboravio, ima 50 godina i više, 60. Vodio sam Manču do smrti, umro mi je na rukama skoro. Neću da pričam više. Samo ukratko, jel žalite za nečim u životu što niste učinili? Nešto jeste, nego što niste? Ništa. Sve sam svoje planove ispunio. Nisam hteo da idem na fakultet, plačio sam se da ne završim, nema ko da me izdržava. Išao sam lakšim putem, zanat. Da li je to lakši put? Pa za mene je lakši. A imam dosta i ulične škole. Više fakulteta. Ne jedan, nego više. Gospodine Siću, toliko para vam je prošlo kroz ruke. Da, ozbiljna lova je u pitanju i evo vidimo i neke obrise iz tog vremena upravo na vama kroz prsten, kroz ogrlicu zlatnu, odnosno kajlu. Jel, i 4 dece školovo. To naravno i da odškolovali i napravili, da. Ali jel ostalo nešto iz tog vremena za to treće doba bezbrižno? Ste uspeli, jer vredno bilo u stvari sve toga. Jel ste napravili novac za ovo? Imao sam 3 penzije, sad imam jednu i to malu. Neću se sramotim kolika je, ali nemačku. Imao sam švajcarsku, dali mi 9.500 u gotovu švajcarac. Isplatili me da nemaju posao sam. Imao sam talijansku, prvo 404 socijalnu, zato što sam radio, nisam imao dovoljno staža. A nisam, za vreme rata nisam nas ni primali, Srbe. Pa tako da sam imao 440, prvo, a pa 640, ali sam živeo u Srbiji. To je bilo prve 7-8 godina. Pa su me ukinuli, zato što ne živim dole, moram dole. Ja 3 meseca prođe, ja odem i dignem. I zove me financijska policija, i videli pasoš putovanja, uvatili me na pasoš, da ne živim dole i uzmu mi penziju. Mogu ja dole da odem, sad da živim.